Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovdje su vrlo, vrlo mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Holly. Hajde, da se igramo. Čekaj nas. Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje na velikom drvetu patuljaka. Zabava i igre. Ovo je moj poseban recept za kolače. Koristim brašno, med, mleko, čokoladu i jabuku. Njam, njam. A sada dodamo jaje. Njam. Sada ga malo promešamo. Dobro. Mućkam, pućkam, muć. To je sigurno Holly. Zdravo, Bene. Zdravo, Holly. Pomaže mami da napravi kolače. Mogu li i ja? Vile su dobre u pravljanju kolača. Naravno, princezo Holly, možeš da pomogneš u mešanju. To je moj omiljeni deo. Mućkanje i bućkanje sastojaka za kolače. Volela bih da bude više mešanja, manje bućkanja, molim vas. Mućkam, bućkam, muć, muć. Holly, možda bi ti mogla da mešaš. Dobro, gospođo Patuljak. Vrlo dobro mešaš, Holly. Moglo bi da bude malo bućkavije. Onda sipamo testo u pleh za kolače. Izgleda vrlo ukusno. Možemo li sada da dobijemo jedan? Žao mi je, Bene. Prvo moram da ih ispečem u rerni. A da ih ispečemo čarolijom? Ovo su kolači patuljaka, pečeni bez čarolija. Ali čarolija može da ih ispeče brzo. Pokazat ću vam. Ne, hvala, Holly. Sećaš se, patuljci ne koriste čarolije. A mi smo patuljci. Da li su kolači već gotovi? Pa nisu ni počeli da se peku. Možda bi Holly mogla da upotrebi malo čarolije. Mislim da je bolje da vas dvoje izađete napolje da se malo igrate. A ja ću vas pozvati kad kolači budu gotovi. Da li moramo? Samo smisli neku zabavnu igru. Danas nisam raspoložen za igre. Kakve gluposti! Ti voliš da se igraš. Zabavite se! Volela bih da tim kolačima ne treba toliko da se ispeku. I ja. Možda bismo mogli da probamo da se igramo. Dobro. A da igramo šuge. Ja volim šuge. Važi. Ali moraš da igraš pošteno. Bez čarolija. Dobro. Ti si. Ne možeš me uhvatiti. Ne možeš me uhvatiti. Trčiš previše brzo. Pa šta ću kada patuljci mogu da trče brzo, a ja sam patuljak. Nije pošteno. Vile ne mogu da trče brzo kao patuljci. Dobro, skakutaću na jednoj nozi. Ne možeš me uhvatiti. I dalje si previše brz. Dobro, stajat ću mirno. Imam te. Moj red. Ne možeš me uhvatiti. Uhvatit ću te. Nećeš. Ne možeš me uhvatiti. To je varanje. Rekli smo bez čarolija.
Ne koristim čarolije, samo mašem svojim vilinskim krilima. Nije pošteno. Patuljci nemaju krila. Nikad te neću uhvatiti. U redu, neću koristiti svoja krila. Imam te. Hajde da igramo drugu igru. Da, žmurke. Dobro, igrat ćemo žmurke. Jupi! Volim žmurke. Ali bez letenja. Dobro, bez letenja. 1, 2, 3. Nemoj da gledaš. Dobro. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Spreman ili ne, ja krećem. Ben je dobar u skrivanju. Nije tamo. Nije ni ovamo. Bene, pomozi mi malo. Molim te. Tamo je hladno. Postaje hladnije. O, Toplije. Toplo. Toplije, toplije. našla sam te. O, nema nikog ovde. Ledeno. Ovo je dosadno. Mogla bih da radim nešto pametnije. Evo me. Našla sam te. Dobro mesto za skrivanje. A, Holly? Pretpostavljam da je bilo dobro. Patuljci se uvek dobro sakriju. A ja sam patuljak. Moj red za skrivanje. Seti se, igraj pošteno. Nema letenja ili tako nešto. Bez letenja, obećavam. 1, 2, 3. Neću uspeti da se sakrijem na vreme. Ben je rekao bez letenja, ali nije rekao bez čarolija. Šta misliš, Tapiću? Da upotrebimo malo čarolije? Ništa, Piću, Benu neće smetati. Abrakadibili dom, napravi me nevidljivom. Krećem, spremna ili ne? Vrlo, vrlo ledeno. O, Hladniji od polarnog medveda. Aha, razumem. Slobodno možeš da odustaneš. Nikad me nećeš naći. Pitam se gde bi Holly mogla da bude. Možda uopšte nije na livadi. Nije uopšte dobro. Holly se predobro sakrila. Nikada je neću naći. Našao sam te. O, kako si me našao? Nevidljiva sam. O, nisam nevidljiva. Čarolija je prestala. Čarolija. Samo sam koristila malo malkice čarolije. Nema veze. Hajde da igramo drugu igru. Obećavam da neću leteti ili koristiti čaroliju. Dobro, hajde da igramo igru. Bene, Holly! Deco, kolači su spremni. Gospođo Patuljak, moramo li da uđemo? Da odigramo samo još jednu igru. Vidi ti to. Mislila sam da su igre dosadne za jednu vilinsku princezu, jednog patuljka. Ali, mama, jedva smo se malo poigrali, a i rekla si da će trebati mnogo vremena za kolače. Pa prošlo je mnogo vremena. Prošlo je. Vreme je proletelo zato što ste uživali u igri. To se dešava. O, Želite li po kolač? Da, molim. vas.
Ukusno. Njam, njam. Ovi kolači su najbolji. Gospođa Patuljak nije čak ni koristila čarolije. Hvala ti, Holly. Mislim da su ispali odlični zbog tvog mešanja. Hoćeš da vidiš jedan trik? Hoću. Učinit ću da ovaj kolač nestane. Kako? Mislila sam da patuljci ne koriste čarolije. Gledaj pažljivo.